keer uit deze erbij. Ovdje su pripreme još, jel tako? Da, da. Treba još da radim. Slo zlovo. Šta će biti ovdje na spratu, vidim? Vidim za kući. Ja sve radim. Lampa. Ustela. Sve biće ima. Posteljina? Da. Ima i ukras i jerek za nove godine. Sve ima? Sve ima. Koju muziku slušaš? To kineski muziku. Bravo, lepa muzika. Patike? Patike ima lepo. Ima i jeftinu cena. Evo da pogledamo. Cena ja mislim nisi pisao. Vidimo ko ovo patike ti vjerno ti 180 dinara. Vole, znaš šta kažu? Da tvoji Kinezi mogu sve da naprave. Kako? Da Kinezi mogu da naprave sve. Da. Da bude isto kao original. Kao original. Da. Samo još čovjeka da naprave original. Da. Ovo su patike u Kini pravljene. Da, ovo patike u Kini, da. Iz Kine, jel tako? Da, 1790 dinara, to nije to skup patike. Ovo je plastika za kuhinju? Da. A kako dobijaš robu ti? Vozi kontejner na robu. Kontejner? Da. Vidi tepike, ustene. A, bravo, tepisi, super. Tepisi kineski? Da, ima i srbijski. Ima i srbijski. I srpska roba ima? Da. Ima i kofera, ja. Bravo, sve ima, nema šta nema. Nema šta nema, svano nema šta nema, nije. Vule, ja ti želim da Piroćanci celog dana ovde budu. Da stalno dolaze i da kupuju. Da. Piroćanci su dobri ljudi, da. Vredni ljudi i pošteni ljudi. Hvala. Tako da, ja se nadam, želim ti dobrodošlicu. Čujem da će predsjednik opštine da bude na otvaranju, da. To je utorak 17. u 10 časova. Da. Zovemo Piroćance da dođu.